Ne znam da ste čuli, ali sutra 15. marta u velikoj sali univerziteta održat će se forum mladih naučnika. I sa velikim zadovoljstvom pozdravljam moje goste u studiju, Ljubicu Miladinović i Jovana Milića. Dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli Ljubice. Smo spremili sve da bude to onako na najviše mogućem nivou, a ovo je prilika, pretpostavljam, i za promociju znanja i onog što najviše vredi u Srbiji. Tako je, sve je spremno. Evo, samo još da upoznamo širu javnost sa našim događajem i očekujemo vas sutra u 10 sati u sali univerziteta. Što se tiče promocije nauke, uvek, naša škola je uvek na tom zadatku. Ovo je samo jedan u nizu događaja koji mi organizujemo tokom svake školske godine. Znate i vi, uvek vam dođemo pa se pohvalimo šta smo organizovali. I za sve ona nije više škola 15. maja, ali tako, već prva? Prva tehnička škola Milutin Milanković. Tako da mi sada sa novim imenom imamo i neke druge novine, pa će posetioci foruma biti u mogućnosti da čuju i koje su to novine u našoj školi. Tačnije, radi se o jednom novom atraktivnom smeru koji onako prilično dobija na značaju s obzirom na to da je u Nišu aerodrom sve funkcionalniji, pa mi možemo da se pohvalimo time da ćemo od ove godine budućim srednjoškolcima ponuditi jedan novi smer, a to je tehničar vazdušnog saobraćaja za spasavanje. A šta to znači, tehničar vazdušnog saobraćaja za spasavanje? To znači da onaj koji završi školu moći da traži posao tu negde na aerodromu, je li tako? Tako je, upravo to. Te stručne kompetencije smera su zapravo postupanje u vanrednim situacijama, traganje, spasavanje, prevencije i zaštite od požara, a nakon završetka programa obrazovanja lica će moći da rade kao kontrolori opsluživanja aerodromske opreme, putnika, stvari, zatim moći će da budu vatrogasno obučeno, protivpožarno obučeno osoblje, mogu biti kontrolori saobraćaja, dakle, vrlo atraktivno, zanimljivo i pre svega primenjivo, to jest, nadamo se da će đaci koji završe taj smer lako moći naći posao u svom gradu. Jovane, šta je još atraktivno što će moći sutra se čuje na forumu mladih naučnika? Tako je. Forum mladih naučnika koji je nastao već davne 2015. godine dok sam ja još bio učenik Prve tehničke škole Milutin Milanković i sećam se da smo se pripremali za takmičenje iz informatike i da nije bilo dovoljno sredstava da odemo na to takmičenje. Cela ta situacija me zapravo dodatno podstakla da oformim jedan događaj na kome će se govoriti o problemima mladih i na kome ćemo moći da promovišemo mlade talente. Sutra 15. marta u Velikoj sali univerziteta imat ćemo zaista vrhunske paneliste i vrhunske goste. Prvi panel Mladi talenti i obrazovanje u Izraelu, ovogodišnja država domaćin jeste Izrael. U sklopu prvog panela imamo sjajne govornike kao što su Bojana Golubović, profesorka u gimnaziji Svetozar Marković i Sidora Tasić, osvajačica zlatnih medalja iz biologije i matematike. Imamo tu Nikolu Blagovića, studenta elektronskog fakulteta, duplog učenika generacije. Imamo Mariju Bulatović, učenicu Prve tehničke škole Milutin Milanković i svi oni su zapravo tu da iznesu svoje probleme, a da ih lokalna samouprava čuje i da pokuša da rešite njihove probleme. A da li prepoznaje lokalna samouprava, barem do sada, potrebe i želje tih mladih ljudi, mladih naučnika, budućih velikih naučnika? Tako, verujemo. Trudi se lokalna samouprava, koliko vidim, iz godine u godinu nas podržavaju. Evo, prošle godine smo ponosni na inicijativu da se osnuje fond za mlade talente i naučnike i nije mala stvar osnovati fond. Upravo taj fond je proistekao sa prošlogodišnjeg foruma mladih naučnika, tako da ja mislim sam pojam fonda jeste dovoljna nagrada za nas i dovoljna satisfakcija. Uprkos vremenima, često kažemo, nedostaje motivacije našim srednjoškolcima. Ljubice, stiče se utisak da uprkos vremenima kroz koje prolazimo, uprkos raznoraznim porocima, imamo iz generacije u generaciju ljude koji se izdvajaju i mlade ljude koji bi mogli ovoj državi mnogo toga da daju, što nas se raduje. Tako je. Evo vidite, iz ovog primera i mnogobrojnih drugih primera koje mi iz naše škole nudimo, a to je da su mladi ipak puni inicijative i dobre energije i da taj neki školski duh mi se svakako trudimo da podstaknemo nekom prijatnom atmosferom koja se gradi tako što uključujemo učenike u raznorazna dešavanja, ne samo u sticanje stručnih znanja, već i pokušavamo da im pružimo, odnosno da ispoštujemo različite njihove kreativne sposobnosti. Šta je ono što njih motiviše? Što bi trebalo da ih motiviše da i budu dobri đaci i da to što uče, pre svega uče za sebe?
Za sebe, pa tek onda za druge. Mladi ljudi su sve svesniji činjenice da im nije dovoljno samo da imaju dobre ocene i da dobiju diplomu, već da moraju da ih krase još neke druge osobine koje bi ih izdvojile iz mase ljudi, neke društvene, socijalne sposobnosti, liderske veštine i slično, što možete vidjeti na sjajnom primjeru našeg bivšeg učenika Jovana Milića. Tako da sve su više aktivni na različitim poljima koji nisu samo usko vezani za učionicu i za ocene. Tako da vole da izađu iz okvira tih nekih svakodnevnih aktivnosti i mi se trudimo da to podržimo. Šta Jovan sada radi? Sem što organizuje forum mladih naučnika. Studira Mašinski fakultet. Kako idu studije, Jovane? Odlično, zaista sam zadovoljan i sa fakultetom. Jedino čitavom obrazovnom sistemu, pa i visokoškolskom sistemu, nedostaje praksa. I to je veliki problem za nas studente, a verujem i za srednjoškolce. Ja uvijek pitam Jovana da li svoju budućnost vidi u Srbiji. I uvijek mi kaže da, znači sada kaže da, onako iskreno. Da, da, to su me pitali prethodnih dana, da, smatram da trebamo da ostanemo ovde, da pokušamo ovde, pa ako ne, lako ćemo otići. E, šta ti je mlad čovek? M dobar student, M društveno koristan i angažovan. Neko sa nama, dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Drago mi je da se čujemo, slušamo vas. Ostane što pitate ove mlade ljude. Ovde je jedna baka iz Niša. Ovde jedna baka iz Niša. Drago mi je, bako, da se čujemo. Htela bih da čestitam ovom mladicu, blago njegovoj majci koja ga je rodila. Hvala lepo. Hvala lepo, blago majci koja je rodila. O, pa to. Hvala. To je lepo. Lepo, znaju naši ljudi da poštuju. Jeste merak kada vidimo da se neko iz generacije, bih volao da je mnogo, mnogo više takvih, izdvajaju i da, ono što kaže, ne samo u školi, u tim školskim aktivnostima, takmičenju, već i u nekom vanškolskom angažovanju daju maksimum. Pa ima ih dosta, samo eto, mnogi ne mogu da se istaknu od nekih nebitnih tema i zato postoji ovakav događaj, ovakav forum, da ih promovišemo dodatno i da ih javnost upozna. Ne bih se složio sa vama da ih nema, ima ih dosta i pogotovo u našem gradu, kako ja to volim da kažem, Niš je zaista rasadnik talenata i imamo veliko bogatstvo, to su mladi talenti koje ćemo predstaviti na forumu mladih naučnika. Također imamo na sam dan foruma i predstavljamo promo film Oni dolaze, koji predstavlja sedmoro veličanstvenih, sedmoro najboljih niških studenata, đaka, njihovih profesora, tako da cela svrha tog filma jeste da motivišemo te ljude i da te ljude predstavimo širu javnosti. Ljubice, nije loše da sada, posle ovog foruma mladih naučnika, imamo neki spisak i da pratimo te mlade ljude. Ja ne znam da li postoje neka institucija, Jovane, u Nišu, ali svi ti ljudi koji su osvajali nagrade, priznanja, prva mesta na olimpijadama, univerzijadama, ja ne znam, takmičenjima, republičkim, državnim, svetskim, koji su ostvarili uspeh u samoj školi, učeni generacije, dupli učeni generacije, da imamo jedinstveni registar gde ćemo da ih pratimo i tokom školovanja, a i kasnije. Pa, da ne zatvaramo oči pred istinom, mnogi će, nažalost, napustiti ovu zemlju, jer se taj talas odlazaka ne zaustavlja, ali da i sutradan, pa makar iz Amerike ili iz negde Evrope, za neke stvari možemo da računamo na njih. Smo razmišljali o tom registru. Pa ja mislim da postoji u Nišu regionalni centar za talente koji pokriva te mlade talente, koliko ja znam nisam siguran da li baš su svi mladi talenti u tom registru, ali eto, lepa inicijativa zaista da znamo ko su ti mladi ljudi i da im se, ako možemo na neki način da im pomognemo, dobra inicijativa i smatram da bi grad Niš to trebao zaista da ima. Ljubice, kada razgovarate sa mladim ljudima, srednjoškolcima, šta su njihove potrebe iz nekog života? Šta je ono što bi oni želeli da bude drugačije, da se menja? Šta je ono što im nedostaje da daju apsolutni maksimum u čitavoj priči? Pa to je zaista kompleksno pitanje. Činjenica da imaju potrebu da izađu iz okvira ove trenutne naše situacije. Mnogi razmišljaju, što kažete, da ne žmurimo pred istinom, da napuste zemlju. Zbog toga su jako motivisani da uče strani jezik, što je meni... To je čudo jedno, jeste. Da. Kao profesor engleskog jezika ide mi u prilog, ali s druge strane, evo vidite, ima i mladih ljudi kao što je Jovan koji su dosledni i zaista se nadaju da će provesti svoju karijeru i živeti u svojoj zemlji. E sada mi ćemo na ovom forumu razgovarati i o tom problemu, znači razgovarat ćemo sa ljudima koji
su proveli neko vreme u inostranstvu, pa ćemo videti kako je taj njihov boravak, odnosno školovanje u inostranstvu, uticalo na njihov pogled na obrazovanje. Pa ćemo probati da izvučemo neke zaključke i da vidimo kako zapravo se izvući iz ove naše trenutne situacije i razmišljati malo van okvira ustaljenog razmišljenja da ovde nije dovoljno dobro i da svoje snove možemo ostvariti samo negde tamo. Mi se trudimo eto, da ukažemo ovom gradu da zapravo prave vrednosti ovde ipak postoje, samim tim što smo pozvali sve ove mlade ljude, pa ćemo eto, videti sutra, razgovarati sa njima i videti na koji način oni ostvaruju svoje snove, jer su se vratili zapravo u zemlju. Odlično. Da. To je još jedna debata koja će se voditi na forumu mladih naučnika. Pa jeste, činjenica je da, naročito oni iz medicinske škole, iz medicinske struke, užurbano uče ili nemački ili engleski jezik i nekako dobar broj đaka zaista vidi svoju budućnost negde preko granice. A i Evropa je otvorila širom vrata za te, prosto onako nije pošteno. Mi školujemo, mi regrutujemo, mi napravimo jednog obrazovanog, vrednog čoveka i kad treba da toj državi neko nam ga uzme. Nije da, ne, sloboda kretanja postoji, to se podrazumeva. E sad, jeste država ulaže, ali mora i da daje. Dobra najava, evo sad mi je palo na pamet, dobra najava je juče ministar Lončar rekao 2000, odobreno 2000 radnih mesta u zdravstvu, pa ono, možemo da očekujemo i neke medicinske sestre, neke lekari da budu zaposleni ovde u Niškom kliničkom centru. Obrni, okrenu i sve se vrti oko posla. Ako nema posla, Jovane ovde u Nišu, sigurno je, tražit će nekog drugog. Ako nema inicijativu da kreativnost da napravi ili hrabrost je pokrene sobstveni biznis, neki posao, on će ponovo negdje u inostranstvu. Kako ti gledaš, kakvo je raspoloženje u tvom okruženju, Jovane, na fakultetu? Pa što se tiče kolega, evo već sada, 25. maja 25 njih odlazi u Ameriku da radi tokom leta. Većina njih planira da odmah čim završi fakultet ode iz ove zemlje i mene to zaista rastužuje, ta činjenica. Nažalost, država plaća to naše školovanje i ako mi odemo, onda na neki način, ne znam, možda ispadamo malo sebičniji zato što ono što smo dobili besplatno ovde, što je država plaćala, mi ćemo dati nekoj drugoj državi. Mada ne znam, opet s jedne strane ta druga država će nas možda više ceniti nego ovde. Vrlo kompleksno pitanje, meni je samo žao što većina mojih kolega hoće da ode već posle studija. 25 studenata sa fakulteta već ovog leta ide da se, to ide program do obuke, usavršavanje, stručnog usavršavanja, je li tako? Tako je, da. Uglavnom su to ti programi. Meni kad kažu, pa čak idemo toliko daleko da u Nišu organizujemo kao castinge za mlade naučnike i kažemo, evo, najbolji iz te i te grupe, pa oni su se toliko osilili da regrutuju najbolje naučnike i pamet regrutuju u ovoj zemlji da bi je vodili sutra dan i iskoristili u svoje svrhe. Što u ono vremena kad sam ja bio srednjoškolac i student nije bilo, ona druga vremena. Nije ni zamislivo bilo. Nije, zaista, 25 od 50 nije mala brojka. Ostaće nas polovina na predavanjima od 25. maja i profesori već izlaze u susret tim studentima, omogućavaju im da polažu ispite ranije, ali cela ta situacija koja je nekako, gde vi vidite mlade ljude da oni ne žele ovde da ostanu, gde vi vidite mlade ljude da već sada traže posao, zanimljiva destinacija jeste Nemačka, jeste nemački grad Kassel i prosto meni kao osobi koja želi ovde da ostane, to malo deluje deprimirajuće i žalosno i tužno i evo ja pozivam mlade ljude da se potrude prvo ovde pa onda da odu negde. A koliko je mladih ljudi spremno kao Jovan da učestvuju u društvenom životu, vrlo aktivno, jer nije mala stvar da se uči na fakultetu, polažu i kolokvijum i ispiti i praktična nastava i da se bavi društvenom aktivnošću u sklopu fakulteta. Ili ima takvih? Toga ima i to nam ne manjka i u studentskim organizacijama i u studentskom parlamentu Mašinskog fakulteta i na ostalim fakultetima. Mladi hoće da rade i samo je potrebno neko da ih pozove, da ih zamoli. Oni će to potpuno besplatno, volonterski da rade. Evo i sam ovaj forum mladih naučnika organizuju uglavnom mladi ljudi, učenici i moje kolege studenti sa Mašinskog fakulteta i to je zapravo divna činjenica da hoće da rade, samo je potrebno da ih pozovemo i da im damo prostora da oni to mogu da urade i da malo oni starije odu u penziju. Kako više one, da li to može da bude, možda dodati motiv za te ljude, da dodate neka spona i veza da
počnu da razmišljaju o tome da svoju budućnost traže negde u okruženju. Ili to sve ponovo zavisi od posla i mogućnosti, da li će da krenu sa poslom, da li će da rade za 35 ili 30 hiljada dinara ili će da rade za 1.500 evra najmanje. I pre svega je novac. Novac je glavna stvar i glavni pokretač mladih da odu iz Srbije. Ljubice, kako je raspoloženje u školi u kojoj radite? Isto tako kao što Jovan kaže ili slično, rekao smo, pojačano učenje stranog jezika. Pa, znate kako, mi se iz godine u godine trudimo da te naše đake inspirišemo, motivišemo da budu bolji, uspešniji. Trudimo se, eto, uvodimo nove smerove, tražimo podršku i ministarstva i lokalne samouprave. Eto, prošle godine na forumu smo uspeli da pokrenemo nešto, pa se oformio Fond za mlade talente. Eto, nadamo se da će ove godine takođe preko te naše inicijative možda opet doći do neke dobre ideje. Pošto znamo da u današnje vreme najveći resurs je pažnja, pa je naša ideja bila da pažnju usmerimo upravo na te uspešne mlade ljude, da ih upoznamo, da vidimo sa kojim poteškoćama se oni susreću na tom svom putu. Tako da, eto, nadamo se da samim tim što ćemo privući pažnju na te mlade ljude, da će nešto iz toga izrasti ponovo neka nova inicijativa. Evo, upravo dobijam informaciju da imamo nekoga na direktnoj telefonskoj liniji. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite, slušamo vas. Evo, ja da prokomentarišem. Samo izvolite. Mladi nemaju posla zbog rata Miloševića koji je tražio veliku Srbiju i dogovorio se sa Tuđmanom da ratuje, a nije trebalo da se ratuje jer se on dogovorio sa Tuđmanom da ratuje velika Srbija i sada mladi Jugoslavija i nema posla za mlade. Pa nije valjda samo Milošević kriv za to. Postoji još neki drugi faktori valjda. Dobro. Dobro. Ima mnogo što šta o istoriji. Najbolji sud daće, dragi prijatelju, vreme, pa moći ćemo kroz jedno 50 godina, daj Bože da mi možemo, ali teško da će ove naše generacije moći da donose sud, šta je razlog, zašto se taj talas iz 96. ne zaustavlja. Nisam siguran baš da je Milošević, jer je taj talas odlaska iz Srbije posle 2000. godine intenzivniji, pa se očekivalo da dođe neko zatišje, tog zatišja nema, pa da, onako budemo iskreni, talas napuštanje zemlje beležen je i 60. i 70. godina kada su se otvarila radne mesta u Nemačkoj, ali tada su odlazila nekvalifikovana radna snaga. E, ovo je veliki problem i rećemo, Jovane, pratite to, ne samo problem Srbije, u istom problemu čini se još većim je Hrvatska i Bosna. Hrvatska je još većem problemu. Uglavnom, zemlje bivše Jugoslavije, imali smo neko kratko istraživanje za forum. Uglavnom, ljudi koji napuštaju države su ljudi iz bivših jugoslovenskih republika, ali imamo dobar primjer ovogodišnje države domaćina na forumu mladih naučnika. Izrael je čudo. Izrael je zaista čudo i sama činjenica da 50% državnog budžeta ode ka mladim talentima i ka putovanjima mladih talenata koji predstavljaju Izrael bilo gde u svetu je zaista divna. I činjenica da njihovi mladi talenti ne moraju da brinu da li će imati sredstava za putne troškove je zaista fascinantna i lepa činjenica. Njihovo je samo da uče, da donose medalje, a eto, mislim da bismo zaista mogli da nešto malo prepišemo i od njih i da takvu stvar ubacimo u naš sistem. Ponekad smo, Ljubice Jovane, mislim i suviše samokritični, pa govorimo za neke stvari da su najgore na svetu. Ja sam juče čitao na nekom portalu u novinama iskustva jedne mame čije dete idu u obdanište u Norveškoj, gde je govorila o ishrani, o načinu odgoja, vaspitanja i pravila je paralelu sa Srbijom, pa između ostalog rekla, pa nije sve tako crno, lepo i veselo, postoje neke stvari koje mi jednostavno
s ove distancije ne vidimo. I po pitanju hrane, komentarisala da na 30 deci ide jedan vaspitač, da nisu oformene nikakve društvene igre, da decu prepuštaju da se igraju u dvorištu, čeliče su u blatu i sve to, ali kaže dozvoljavaju deci da sami sklapaju prijateljstva, druženja i tu oni ne utiču uopšte, da nekvalifikovani ljudi su vaspitači u obdaništvima. Što se hrane tiče, takođe komentarisala mnogo majoneza, kečapa, te nezdrave hrane za razliku od nas i tako dalje. Do onog da striktno u toliko i toliko sati roditelj mora da dođe po dete, ako ne dođe po dete, onda zovu rezervnu osobu da dođe. Ako se to ponovi 3 puta, onda socijalni radnik zasede i uzima dete, zato što, Bože moj, nisu došli na vreme. Priča, ja ne mogu da setim, na nekom podalje, Blici ili to, ali baš mi privuklo pažnju to poređenje, onda komentari iz drugih država kaže, pa nije tako u Danskoj, malo je drugačije, ovamo je slično, razlikuje se, ali činjenica je da nismo najgori po svim pitanjima, vrlo često volimo da tako komentarišemo. Prema tome, ljudi, dobro je to što radite. I samo napred, i to je jedan od načina da se borimo da ostanu mladi kod nas. Ljudi idealizuju ono što je tamo negde, isto tako kao što idealizuju i kad odu negde, pa zaborave malo kako je ovde kod nas. Tako da trudit ćemo se, vjerojatno istina negde na sredini, pa i o tome ćemo pričati. Postoji nešto nesporno. Da primaju i zarađuju veće pare, to je nesporno, a ta idealizacija ide obično u prvih nekoliko meseci. Barem u slučaju mojih prijatelja, onda kad kažu, da, dobro je, platu imam i za to ne treba da brinem, puno para, ali kaže, nije to kao kod nas. Ali para je para. Lepo raditi za veće pare, lagodnije živeti, ali nije kao kod nas. Dođe to posle nekoliko meseci. Zamisli, to je samo da izađete iz kuće i da komšija prođe pored vas, da vam ne kaže dobro jutro, da vas ne ponudi kolačima. Ja takav život zaista ne bih mogao da imam. Prosto mi u Srbiji zaista ti komšijski odnosi su nešto divno i nešto bez čega ja ne bih mogao da živim. Naši ljudi jesu možda nekad teški, ali ja mislim nema boljih ljudi od naših Srba. Evo, kaže mi moj kolega, bravo, Deki Milošević, kaže, čitao si u Kuriru, jeste, u Kuriru sam pročitao, pa pročitajte i vi. Hvala vam, Ljubice, hvala na gospodinu, Jovane, samo napred. Ja uvek kad te vidim, uvek se radujem i uvek ti postavljam ono isto pitanje, nemoj da se slučajno predomisliš. Neće valjda. Neće valjda, uvek postoji neka rezerva.